Bolje, ne. Peću. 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 Da si rekao, ja te nisam Petručio. Kao, udao da mi se šiba preko leđa. Da, znači, mišla sam ja pečketina. Nemoj se to, ja te nisam Petručio, brate. Što se sada drpe? Batali grupaču malo, brate, zajebi. Pobjedao se, jebate sva. Jeraju pičku materinu. Ja ne, pa ja ne mislim, vidi ga čovjek, jel'o te. Kako si lik, jel'o te. Što si na grupu odmah? Jedan, kaži mi nešto, imate po 30 godina u poziciji. Znači, smuvali ste ovdje devojčica od 20. Ja, drku, da li moguće si se na grupu zbog te rečarice? Nisam se ja ti nisam Petručio, ono, šta da... Kao pa da trpim, jebote. Drka me ovdje, ja ti nisam Petručio.